Poštovani gospodine ministre, gospodine Jovanoviću, vaše preosveštenstvo, dragi prijatelji, mediji, laureati, dragi borbaši, ja neću puno da pričam, puno sam pričao sada dok smo se okupljali. Želim sa vama da podelim da je možda ovih prvih 102 godine teško. Nakon toga sve ide lakše. Kada vidim u kom sastavu smo se okupili ovde, koliko borba ima prijatelja, ja ličnih prijatelja, ali svakako kuća koju predstavljam, onda znamo da smo na dobrom putu i da smo pobedili. Želim sa vama da podelim da sam ponosan na prvu borbu koja je izašla 19. februara 1922. u Zagrebu. Ponosan i na onih 19 brojeva koje je oštampano u Užičkoj republici, znamo u kojim uslovima, i to u tiražu od po 10.000 primeraka. Ponosan svakako i na onu prvu borbu koja je oštampana u tek oslobođenom Beogradu 15. novembra 1944. Tako da ove godine obeležavamo i 8 decenija kako radimo i živimo u zgradi na Trgu Nikole Pašića. Ali svakako, najponosniji na današnju borbu, na ovih 5 crvenih slova koje smo sačuvali, kako je nekadašnja borba bila simbol borbe protiv fašizma, današnja borba je svakako simbol i stub borbe za kulturu. Želim da iskoristim priliku, možda je to malo, da kažem, lično, ali danas sa nama su i mnogi laureati, ali ja bih posebno pozdravio porodicu Đurić, to je samohranu majku Jovanku sa 9 dece koje je danas ovde sa nama. Ja bih vas zamolio da ustanete, da vas pozdravimo. Hvala, oni su malo i stidljivi, ali bitno je da su danas ovde sa nama, da delimo ove prave vrednosti. Nikada nisu išli da kucaju, da obijaju pragove, nego jednostavno svojim radom, svojim zalaganjem, a mi smo svakako Cveti Đurić ponudili da je zaposlimo u borbi i na njoj da se odluči da ona bude naše oči i uši u Sremskoj Mitrovici, odnosno Lačarku. Tako da to stoji otvoreno. Želim da vam kažem da smo u protekloj godini, da se ne bavimo previše istorijom, uradili mnogo toga, ali gde sam najponosniji na ove mlade snage koje danas pišu za borbu, sa više beogradskih fakulteta i političkih nauka i prava i bezbednosti i tome slično, ne samo da budu dobri novinari, da se ne bave previše senzacionalizmom, da budu realni, da budu korektni i da pre svega, pored svega ovoga, i zahvaljujući ovim našim radom, humanitarnim radom kojima se bavimo i obilaskom Srbije, da izrastaju pre svega u dobre i plemenite ljude. I zato želim i njima puno uspeha, vas želim sve zajedno da pozdravim, da vam kažem da mi je drago što vas vidim. Mnogo toga sam imao napisano tamo, ali pravo da vam kažem, to je sad postalo kao pripremimo govor, pa ne znamo šta ćemo da kažemo. Znamo odlično da ste živi i zdravi, a ovo je naša borba za Kosovo i Metohiju. Ste živi i zdravi.